Uz mere zaštite, najveća pomoć u borbi sa virusom jeste vakcina. Naša zemlja je među prvima počela imunizaciju. Koliko je ljudi vakcinisano, a koliko će biti i narednih meseci, predsjednicu vlade pitala je Ivana Bošević. Vi ste prvi u Srbiji primili vakcinu protiv COVID-19. Danas ste revakcinisani. Kako se osjećate? Da li ste imali neku neželjenu reakciju? Dobroveče, osjećam se odlično. Pre svega mi je drago što je Srbija bila jedna od prvih zemalja u Evropi koja je krenula sa imunizacijom svog stanovništva. Nisam imala nikakve neželjene reakcije i danas se osjećam dobro, tako da samo je važno da smo krenuli i da što više ljudi što pre vakcinišu. Koliko je do sada ljudi primilo vakcinu? U ovom trenutku, odnosno sa presekom u 16 časova danas, 18.136 građana Republike Srbije je vakcinisano, s tim što u ovom trenutku to je verovatno nešto više i zato što u nekim domovima zdravlja se vakcinišu ljudi, odnosno u nekim zdravstvenim ustanovama vakcinišu, pa se tek onda uveče unesu u sistem. Sutra počinje vakcinacija građana koji su se prijavili preko interneta. Kojim redom će biti vakcinisani? Gde, koliko njih? Prvo se pozivaju ljudi iznad 75 godina. Prvo ćemo to već sutra, vakcinisat ćemo oko 1000 ljudi to iz Beograda, a onda ćemo ići na 75 plus godina širom Republike Srbije. Oni će se vakcinisati već u subotu. Ono što je izuzetno važno da iskoristim priliku sada da kažem je u stvari da se trudimo da pružimo kompletnu uslugu građanima Republike Srbije da to bude što lakše. Videli ste, onaj formular je izuzetno lak za popunjavanje. E onda u stvari vlada Republike Srbije preko kancelarije za e-upravu kontaktira građane, dakle nema potrebe da se oni javljaju bilo kome. Nakon toga mi imamo sve njihove podatke, odnosno e-mail i kontakt broj telefona. Oni će dobiti na e-mail ili na broj telefona poruku kada i gde dođu, u koliko časova da se vakcinišu. Pomenuli ste i sami call center, da jutros građani mogu da se prijave i telefonom. Koliko ih se do sada prijavilo i koliko se generalno ljudi prijavilo za vakcinaciju? Ponovo presek od 16 časova danas, to je 197.000 ljudi koji su ukupno prijavilo za vakcinaciju, tako da ponovo mislim da treba da budemo svi zadovoljni i mislim da će to biti još bolje kada ljudi zaista i vide da mi već krećemo da pozivamo ove ljude koji su se prijavili, dakle da to nije samo neka puka anketa, već da je to zaista jedan sistem koji radi i koji će nam, kao što sam rekla, pomoći da što efikasnije vakcinišemo sve one naše građane koji žele da budu vakcinisani, a ja se nadam da je to svakako preko 70%, da brzo postignemo i taj kolektivni imunitet. Koju vakcinu najčešće biraju? Šta ste, recimo, vi primetili u proteklih nekoliko dana? Dve stvari koje su zanimljive. Prva je da je čak 67% prijavljenih do sada da su to ljudi stariji od 50 godina. Dakle, između 50 i 75 godina imamo 54% prijavljenih, iznad 75 godina 13% prijavljenih. Tako da je to odlično. Mislim, to su te neke prioritetne grupe na koje mi zaista i pre svega želimo da obratimo pažnju. Ono što je u ovom trenutku zanimljivo je da jedna trećina od prijavljenih želi bilo koju vakcinu, dakle koja god vakcina u ovom trenutku tu, oni žele da je prime. Nakon toga 38% je zainteresovan za Sputnik vakcinu, 31% za Pfizer, pa za sve ostale. Ali mislim da je to uglavnom zato što smo mi Pfizer i Sputnik vakcine nekako o njima smo najviše pričali zato što su oni stigle u Republiku Srbiju. Tako da mislim da će se i to menjati kada nam stignu pre svega kineske Sinopharm vakcine koje su zaista izuzetno kvalitetne. Ja to očekujem u narednih nekoliko dana i hoću da kažem da je ovo što se pominje, ovih 50% efikasnost kineske vakcine, to je danas i predsednik pričao na Zlatiboru malo o tome, pa da ponovim i ja. Dakle, to je potpuno neka druga vakcina. To je Sinovac vakcina, ne Sinopharm koju smo mi nabavili. Tako da očekujem da će se to i menjati u odnosu na to koje su vakcine u Republici Srbije. I kada vidimo sve ove podatke, da li će biti dovoljno vakcina za sve? Apsolutno. Kao što sam govorila, Republika Srbija u ovom trenutku ima potpisane ugovore ili predugovore za nekih 8
8 miliona vakcina, što znači da je dovoljno da vakcinišemo 4 miliona ljudi u Republici Srbiji. Pored toga, mi dalje razgovaramo o nabavci dodatnih vakcina, zato što je ono što mi želimo je da budemo nekako pripravni i za sledeću jesen, za sledeću zimu i da budemo u svakom trenutku bezbedni da kada jednom nekako pobedimo ovo i steknemo taj imunitet, da mi možemo sa zaista velikom sigurnošću da očekujemo i 2022. godinu. Gospođo Primović, hvala što ste bili gost Dnevnika i hvala vam na svim ovim informacijama. I hvala vama. Želim samo kratko da vas se zahvalim na ovoj emisiji od juče Oko magazinu o vakcinaciji. Bila je zaista jedna od najboljih emisija koju sam ja gledala, izuzetno informativna. Bila sam ponosna, mislim, i na to što je to naš javni servis. Hvala vam na tom profesionalizmu, stvarno. Hvala vam.